Nastavljamo program naše emisije, dragi gledalci. Magistar Jelena Simonović-Kovačević sa nama je u gostima. Ona je jedan od autora projekta Ars e Femina zajedno sa Agotom, Vitka i Kučerom. Dobar dan, Jelena, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Hvala vam što ste u našoj emisiji. Hajde za početak da kažemo našim gledalcima o kakvom se velikom projektu radi. Projekat je podržao Novi Sad, Evropska predstavnica kulture, a Akademija umetnosti, gde ste vi inače i profesor i docent, je vaš partner. Tako je. Naravno, postoji jedno veliko ushićenje u celom gradu, Novom Sadu, koje je vezano za zaista veličanstvenu vest da će Novi Sad postati Evropska prestonica kulture i pre nekoliko nedelja čini mi se da je Novi Sad kao prestonica, kao ta pripremna faza da su dobili jednu jako veliku nagradu kao jednu od najboljih tih pripremnih faza za Evropsku prestonicu kulture. Naš projekat Ars e Femina je u zvaničnom prihvaćanju kao zvaničan projekat koji će biti predstavljen 2022. Agota i ja smo zaista želele da učestvujemo u tome, iako naša saradnja počinje mnogo ranije, dve godine pre toga, ali smo videle jednu šansu da u stvari je jako lepo ući u istoriju Novog Sada i doprineti nešto upravo tom veličanstvenom događaju da Novi Sad postaje prestonica kulture. I mi smo onda osmislile projekat koji je dosta složen, koji podrazumeva dosta učesnika, koji ima tri segmenta. Zapravo četiri segmenta. Iz više oblasti umetnosti, je li tako? Jeste, to je zapravo spoj svih umetnosti, jer je u samoj aplikaciji, u samoj prijavi konkursnoj, mi smo mogli da biramo heroine je kao, kako da kažem, tematika i mogli smo da biramo da li da to bude Mileva Marić, naučnica, ili da bude Marija Trandafil, ili da bude feministkinja Milica Tomić ili književnica Milica Stojadinović-Srpkinja. Dakle, to su neki klasteri koji su bili u ponudi i nas dve smo shvatile da zapravo bi bilo šteta odvojiti te četiri istorijske heroine i da bi bilo lepo da ih spojimo u taj naš projekat, da sve četiri zapravo forsiramo sve vreme, a to podrazumeva muziku, književnost, likovni, taj vizuelni moment, dramske umetnosti i naravno multimediju, audio-vizuelne medije, dakle sve ono što čini savremenu umetnost, ali i onu tradicionalnu. Da, evo ja u ruci upravo držim neke od kataloga koji su vezani za projekte koji su u tom jednom velikom projektu, ali isto tako i za projekte koji vi i Agota radite i sa druge strane, tako? Pa možemo da spomenemo i neke od njih. Kako da ne? Agotina i moja saradnja je krenula sa projektom proslave Beethovenovih 250 godina od rođenja. Da, to je jako lepo i zanimljivo, baš kad sam čula naziv. Jeste, 250 godina od rođenja Beethovena, koju zapravo tu pravu proslavu mu je ukrala pandemija, COVID-19. I nije se desila proslava, koncerti su bili zabranjeni, međutim, nas dve smo se dogovorile da mi vredno radimo, da nastupamo, makar i u praznim salama, da se to emituje uživo. I onda je naš projekat Beethoven sa solo pesmama, koje zapravo jako se retko mogu čuti na koncertnim podijumima i u zemlji i u inostranstvu. Nas dve smo izvodile sa puno ljubavi te solo pesme i predstavljale ih što u tom nekom digitalnom formatu, jer smo kasnije i snimile CD. I naš projekat je jedini koji je podržan od strane Ministarstva Republike Srbije. Nijedan drugi projekat sa Beethovenom, zapravo sa tom proslavom 250 godina, nije podržan osim našeg. Bravo, bravo, čestitam. Hvala lepo. A drugi projekt je, grad Novi Sad nas je podržao za projekat Vojvodina se peva. A Vojvodina se peva je izuzetan projekat zbog toga što smo izabrali da predstavimo solo pesme kompozitora koji su delovali na teritoriji Vojvodine. Između ostalog, to su i dva dekana nekadašnje Akademije umetnosti, čak i osnivača,
Jedan je Rudolf Bruči, drugi je Ivan Kovač, ali je poenta da to zapravo budu kompozitori koji su pripadnici nacionalnih zajednica Vojvodine i Jagota, recimo, peva na jezicima nacionalnih zajednica. Tako da ta muzička baština multikulturalne Vojvodine je predstavljena u tih sat vremena gde ona peva i na rumunskom, i rusinskom, i slovačkom, i mađarskom, njenom zapravo maternjem jeziku i na srpskom. I to je bio jedan veliki izazov zapravo uopšte pronaći te note, jer jako je teško. To nisu neke kompozicije do kojih možete lako doći. Mm-hmm. Neke su bile u rukopisima. Agotina majka je čuvena primadona i prvakinja opere SNP, a ona je izvodila premijerno kompozicije, poznavala je te kompozitore koji su njoj pisali, ali su pisali rukom. Onda smo nas dve angažovale kompozitore koji su to prepisivali, koji su to u ovim novim programima, da smo svašta nešto uradile što zapravo ostaje nekim budućim generacijama. To je ogromno bogatstvo, hvala vam baš na tome. Hvala i vama. I onda se taj projekat proširio i podržao nas je Pokrajinski sekretarijat za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost, gde smo nas vrlo ozbiljno pristupile tom istraživanju i sa nama na projektu je i muzikolog Milan Milojković, doktor Milan Milojković, koji je pripremio jednu knjižicu sa veoma ozbiljnim tekstom. Mi smo onda angažovali i prevodioce i ljude koji su sa Agotom vežbali izgovori. Mislim, onako dosta složeno, kompleksno, ali ozbiljen veoma lepo. Ozbiljen rad. Da, i onda iz svega toga i Ars Efemina. Sad trenutno ide projekat To su pisma Evropi. Ovaj dizajn je fenomenalan uradio Atila Kapitelj, naš kolega sa akademije. I u pozadini je jedna od četiri heroine. Dakle, poenta je da mi slavimo četiri istorijske heroine. Mariju Trandafil, Milicu Stojedinović Srpkinju, Milevu Marić Einstein i Milicu Tomić. Nas dve kao autorke smo potpisale ova pisma i mi smo autorke teksta. Obaveštavamo javnost, obaveštavamo umetnice, dakle šaljemo kao umetnice umetnicama u svetu vest da Novi Sad 13. januara postaje Evropska prestonica kulture i pored nas na svakom pismu je recimo potpisana heroina današnjice na ovim pismima. Prelepo. Tijana Palkovljević za Mariju Trandafil, Vera Kovač-Vitka za Milevu Marić, za Milicu Stojedinović, Radmila Rakin-Martinović, flautistkinja i direktorka muzičke škole Isidor Bajić i Violeta Đerković, koordinatorka kulturnih stanica. Ona je potpisala Milicu Tomić pismo. Dakle, da ta naša pisma sada bukvalno putuju po svetu. Umetnice su oduševljene, dolaze jako je lep prijem zapravo tih pisama. Pa onda jel dobijete odgovor? Kako da ne? One se slikaju sa tim pismom oduševljene. Dakle, dobile smo iz Libije, iz Velike Britanije, iz Amerike nekoliko, iz Japana, iz Rusije, iz Italije. Dakle, to je onako, kako da vam kažem, i sad nam se javljaju žene koje žele to pismo da dobiju, ostavljaju nam adresu i onda mi i to i pošaljemo. Tako da je jedan vrlo, vrlo lep projekat. Da, zavrtelo se. Zavrtelo se, da. I u stvari smo na jedan vrlo originalan način, a da opet te heroine, da o njima saznaju i drugi, i druge narodnosti, i drugi ljudi koji žive u drugim državama, ne samo ovde kod nas, da saznaju ko su one, da saznaju gde je Novi Sad, da saznaju da Novi Sad postaje prestonica kulture, a da naš projekat Ars Efemina će biti prikazan iduće godine. Zaista je prelepo sve to što radite. Ja uživam bukvalno slušajući. Sve mi je žao što ja nisam dobila jedno. Šalim se malo, naravno. Idemo dalje. Dakle, devet Vojvođanki, pa pisma Daleko i dragoj, pa novinari pitaju heroine. Sve su to nazivi ozbiljnih priča i ozbiljnih projekata iza kojih stoji studiozan, verujem, i ni malo lak rad.
Jeste, to je jedno veliko istraživanje, recimo 9 Vojvođanki. Želele smo da prikažemo šta je uopšte ideja tog našeg projekta. Ideja našeg projekta je, kao što znamo, da žene nisu mogle kroz istoriju da se eksponiraju kao umetnice, nisu mogle da zapravo taj neki deo da se izražavaju u javnosti kao pijanistkinje ili da izvode bilo šta ili da pišu, da su spisateljice, jer to je bilo prosto muško zanimanje. Tek tamo negde krajem 19. možda početkom 20. veka one doživljavaju afirmaciju i mi danas kao žene 21. veka i umetnice naravno imamo apsolutnu ravnopravnost u tom smislu, ali zbog onih žena koje nisu uspele da osvoje tu neku svetsku javnost, a zaslužile su podjednako, bez obzira odakle da dolaze. Vojvodina jeste jedna veoma bogata sredina zato što upravo zbog strukture njene populacija je zapravo veoma bogata zbog naroda koji žive tu i mi smo odlučile da slavimo ženu isključivo kao umetnicu, dakle ne na neki politički ili feministički način, ili može se ovo čitati kao feministički način, ali nas jednostavno zanima umetnost i zanima nas žena kao umetnost. Iz tih nacionalnih zajednica, tih 9 Vojvođanki, mi smo dobro razmislile ko su te žene koje treba da se predstave Novom Sadu. Naravno, Agota kao Mađarica, moja malenkost kao Srpkinja. Zatim imamo Jevrejku, Gabrielu Heisler, zatim Irinu Hardi-Kovačević, zatim Evu Jagicu kao Nemicu. Isidoru Vlček, ona je glumica, ona je Slovakinja. Ana Frlin kao Hrvatica i imamo Rumunku glumicu. Dakle, nas 9, svaka je na sceni, će biti na sceni i to je događaj koji će biti u Ečegu 19. i 20. maja, ali nadam se da ćemo doći to već da najavimo. Naravno. Svaka od nas je na sceni i podržava, dakle, ta neka ženska sloga, ženska solidarnost i u umetničkom smislu. Glumica će ili nešto recitovati, slobodan je izbor, dakle nismo mi autorke toga, nismo rekle sada morate, ne znam, da izvedete, nego prosto da se predstave na način na kakav one smatraju da treba da se predstave. Bile smo u kontaktu i uradile onako jedno ozbiljno istraživanje sa Balkanološkim institutom iz Beograda koji je Srpskoj akademiji nauke i umetnosti. Dobili smo puno informacija o tim nacionalnim zajednicama, koje su njihova obeležja, jer zapravo je jako važno kako možemo da predstavimo nekoga. Kako da predstavimo Romkinju, na primjer Aleksandru Aleksandrović, koja će isto biti učesnica 9 Vojvođanki. Kakve su to nošnje? Da li je ona gurbetka? Mi smo tu puno toga naučile. Ona nam isto bila gost. Ona je bila gost. Kao i Isidora Vlček, da, bila je dosta i Agota, u ostalom, evo i vi. Eto, divno. Pa to možda će i sve doći. To je taj segment koji je zapravo veoma originalan. I ja nisam nikada čula da je neko tako sa te umetničke strane prišao. Znate, to je obično neki folklor, obično je to neki melos, etno ili dakle neke takve sekcije. Ali umetničkom, kad je visoka umetnost u pitanju, tako nešto se nije desilo. Zatim, veoma privukla nas je veoma interesantna priča baš zato što smo imale taj projekat Beethovena, a to je pitanje koje nas je zagolicalo, to je da li je Beethoven bio u našim krajevima, da li je on bio u Golubincima ili nije, jer njegova velika ljubav, Jeanette de Honrat, je boravila, bila je udata za gardijskog kapetana i boravila u Golubincima, u dvorcu Schloss. Postoje, sada se pišu naravno i romani i onda nam je poslužila kao neka početna ili polazna tačka, polazna osnova za to knjiga Olivere Olje Jelkić, a originalan tekst je napisao Mihajlo Vitezović, to je
dramaturg, on je sin čuvenog Milovana Vitezovića, koji je, mi svi znamo njegove tekstove, naravno, da je jedan izuzetan, međutim, talenat se nasleđuje, definitivno, zato što je on napisao, Mihajlo napisao jedan fenomenalan tekst, originalni o Beethovenu i njegovoj ljubavi, to su pisme Dalekoj Dragoj, i to ćemo izvoditi u galeriji Pavla Beljanskog. I kao jedna veoma ozbiljna poslastica za kraj jeste 7. juna, novinari pitaju heroine, tu su naše heroine, isto je po originalnom tekstu Mihajla Vitezovića, naše heroine su u SNP-u na sceni pred novinarima 21. veka. Odgovaraju na pitanja koje im se postavljaju, dakle svaka iz svoje epohe. Sjajno. Biće stilizovane. Stilizaciju će raditi Suzana Gligorijevica RTS-a, koja je vrstan stručnjak za istorijske kostime, a ove velike žene će tumačiti velike žene našeg srpskog glumišta. To je pre svega Jasna Đuričić, naša koleginica sa Akademije, koja je sad nedavno i dobila nagradu kao najbolja evropska glumica. Zatim Gordana Dimić-Đurđević, Emina Elor i Nataša Ninković. Tako da će to isto biti nešto što je veoma originalno i nešto što ja mislim da svako ko čuje toliko je zainteresovan, pre svega da čuje nešto o ovim istorijskim heroinama, a naravno, potom naravno. Kada ove žene se ožive, kad mi znamo da će to biti tumačeno na jedan pravi način, onda je to zaista nešto što je izuzetno. Ja se evo već radujem, jedno čekam. I mi isto. Pa da. Ostao nam još jedan naziv, pisma Daleko i Dragoj. Vrlo intrigantno. O čemu se tu radi? Ko je Daleka Draga? Pa, da li pisma se Daleko i Dragoj ili je to nešto da, drugo? Da, pisma možda? Daleko i Dragoj, to je upravo to sa Beethovenom, taj komad koji će se igrati u Pavla Beljanskog. Aha. A pisma Daleko i Dragoj, to je zapravo Beethovenovo pismo koje je on uputio Daleko i voljenoj Dragoj. Aha, kojih je bilo, da li je to bila grofica Bretano ili je to bila Jeanette de Honrat ili su bile neke druge žene, mi to ne znamo. Međutim, to pismo je otkriveno nakon njegove smrti i to pismo je jedno od najlepših ljubavnih pisama i to je zapravo ta polazna osnova da se ispriča ta ljubavna priča između Jeanette de Honrat i Ludviga van Beethovena. Eto, smo tako nekako napravili da zapravo Beethoven jeste bio u Golubincima i da je prelazio skelom sad tako kao bečki gospodin i kompozitor sa našim... Pa divno. Da, narodom i to će biti jako zanimljivo. Lepo. Da, i bit će jako lepo ispričano. Naravno, bit će multimedijski prikazano. Neki deo ćemo snimiti, to jest bit će filmovan. Neki deo će se igrati, publika će šetati kroz prostor, imaćemo kustosa ili kustoskinju, ne znam sada ko će to biti, ili će sami glumci pozivati publiku kako da se sele iz prostora u prostor, a Agota i ja ćemo izvoditi kompozicije Ludviga van Beethovena, naravno kada su promene tih scena, tako da ceo doživljaj će zapravo biti izuzetan. Pa prelepo, prelepo. Ja kažem, već uživam i jedva čekam. Vama beskreno hvala za sve ovo što radite. Evo, ja sam još ponosnija sada posle ovih informacija i što ste naše sugrađanke ili ja vaša, kako god, i uostalom na tu titulu koju je ponao naš grad za sledeću godinu. Da li postoji nešto, možda da smo izostavili da napomenemo u razgovoru puno informacija, mi smo samo sad površinski onako prešli sve, pa sad ako je slučajno nešto i ostalo, evo ja, možda se vi setite. Da, veoma je važno da spomenemo prijatelje, da spomenemo podršku. Naravno, prvi prijatelj jeste Evropska predstavnica kulture, to jest Fondacija Novi Sad, Gradski sekretarijat za kulturu, gospodin Dalibor Rožić, koji je za sve naše dileme i nedoumice imao vremena, mogao je da izdvoji zaista toliko, to je jako važno komunicirati zapravo, mi nismo udruženje, mi smo dve individue, mi smo dve umetnice koje su se zamaštale, koje bi volele nešto da ostvare i jednostavno mi ne znamo te korake kako oni idu. Kao sreće da se svi tako zamaštaju. Hvala lepo. I naš zvaničan partner, naša kuća u kojoj radimo, jeste Akademija umetnosti
I čeka nas od januara meseca, kada prođu svi ovi praznici, potraga za sponzorima, zato što je to ispalo da je jako velika produkcija, da će nam biti potrebni neki prijatelji i u tom nekom finansijskom smislu, na nešto što mi zbog neiskustva nismo mogle da predvidimo. Ali ja sam potpuno sigurna da svako ko za ovaj projekat sazna da će zaista biti radostan da učestvuje u njemu, jer to je nešto što će ostati, kako da kažem, zapamćeno. Mi ćemo s najvećim zadovoljstvom i pratiti i podržati u svakom slučaju. Hvala lepo. Vama najlepše hvala što ste govorili za našu emisiju i vidimo se sigurno već sljedećim prilikom. Želim sve najbolje, puno uspeha u narednoj godini i da nam brzo dođete ponovo. Hvala najlepše.